Pesma se zove Sada me ljubi i inspirisana je mojom željom da negde podržim trudnice i bebe. Pokrenula sam čitavu kampanju vezano za to i sad trenutno snimam ovde baš u Inok studiju spot koji će onako biti malo šaljiv i na taj način će da prikaže kako treba da se ponašamo prema trudnicama, da ih, da kažem, negujemo, podržavamo i tako. Milica i ja smo na neki način slično razmišljamo kada je reč o trudnoći, o samom porođaju, o bebi, emocijama koje imamo. Zbog toga sam i htela da je podržim i drago mi je što je ona odlučila da uradi ovako veliku stvar za trudnice. U osmom sam mesecu trudnoće. Snimanje će trajati ukupno 3 dana. I tako, mislim, nije naporno, lepo je, uživance raditi s divnim ljudima stvarno. Kaže Petar Vujnić koji je snima spot da je ovo najrizičnije snimanje ikada, jer ima 3 trudnice u 8., 7. i 9. mesecu trudnoće.